Pored svih ovih poslova, da li su u vašim planovima još neki poslovi koje valja isteći? Mi smo u prethodne dve godine uradili dosta toga na poboljšanju i unapređenju same automatike, samog procesa proizvodnje kod agregata, tako da smo uradili preprošle godine celokupnu rekonstrukciju sistema upravljanja elektrane. U toku prošle godine smo završili taj postupak, uradili rekonstrukciju sistema sopstvene potrošnje, dakle za napajanje sistema sopstvene potrošnje elektrane, a u toku ove godine završavamo taj postupak i radimo na rekonstrukciji pobodnog sistema agregata. Radili smo i na mašinskoj opremi, znači izvršena je rekonstrukcija preturbinskih zatvarača na oba agregata. Urađeno je nešto i preprošle godine na tunelu, sada će i taj ciklus da se završi, tako da smo dosta stvari uradili što se tiče unapređenja samog procesa proizvodnje. Ono što nam predstoji u narednom periodu, to je okretanje ka investicijama i u tom pogledu planiramo i u toku je izrada projektne dokumentacije za mini hidroelektranu Zavoj koja treba da se nalazi na temeljnom ispustu na mestu gde izlazi biološki minimum, znači tih 600 litara u sekundi koje u svakom trenutku izlazi, hoćemo da energetski iskoristimo, da ne odlazi voda tek tako, već da se od toga dobije nekih oko 3 miliona kilovat sati na godišnjem nivou treba da bude proizvodnja te male hidroelektrane. Što se tiče ostalih investicija, znači u toku je izrada projektne dokumentacije za nastavak radova na Toplodolskom tunelu, kao i urađena je dokumentacija za sanitarno uređenje sela Temska i još jedan objekat koji planiramo u narednom periodu da radimo, to je mini hidroelektrana na ispustu u Nišavu. Znači, njen je radni naziv ispust u Nišavu, ali će se nakon izgradnje, kada to budemo završili, zvati mini hidroelektrana Pirot. Ona će se nalaziti neposredno kod, znači, kompenzacionog bazena 1, odnosno na samom ispustu u Nišavu. Kada ste već spomenuli biološki minimum, to me asocira na onaj problem koji smo imali ranije, da temeljni ispust, ako sam dobro rekao, nije bio u funkciji, tako da samim tim i niste vodu ispuštali. Kakva je sada situacija to u redu? Da, dobro ste rekli, svi smo imali taj problem. Znači, priroda je imala problem, ekolozi su imali problem sa tim što iz akumulacije Zavoj nije izlazilo tih 600 litara u sekundi za garantovanog biološkog minimuma, a od nas u vezi sa tim, naravno, i hidroelektrana Pirot imala taj problem. Ja sam odmah 2014. godine preduzeo sve mere da se taj problem reši i mi smo negde u toku januara meseca 2015. godine, znači pre nešto više od godinu dana, oko godinu i po dana, mi smo taj problem rešili i sada imamo, znači, ugrađenu opremu na temeljnom ispustu, dobro ste rekli, koja automatski prati nivo gornje vode akumulacije i prilagođava ispust od tih pomenutih 600 litara u sekundi nizvodnog brana. Prevođenje Toplodolske reke je jedno od jako kompleksnih pitanja. Znamo da je mnogo uloženo para u kopanje tunela i sad taj posao koji je obustavljen. Da ne bismo sada širili priču oko sve te opreme koja je na neki način i stradala i možda ne znam kakva je sudbina svega toga, spomenuli ste projekat. U kojoj fazi projekat i šta on predviđa? Na koji način da se prevede Toplodolska reka? Dakle, generalni projekat je urađen. Kao što ste rekli, tunel je izgrađen pola, znači od ukupno otprilike 5600 metara, izgrađeno je oko 2800 metara je probijen tunel. Dokumentacija koja je u ranijem periodu bila rađena zaista nije odgovorila svim zahtevima koji su pred nas stavili, pored onoga što treba da imamo energetski benefit od prevođenja velikih voda Toplodolske reke, dakle nisu ispunjeni bili zahtevi meštana sela Temska i nizvodno od akumulacije, odnosno od Tilovskog zahvata na Toplodolskoj reci. Ja sam zbog toga želeo da tu projektnu dokumentaciju prilagodimo što zahtevima koje postavlja vodoprivreda, što meštanima i u tom smislu ćemo
gledati da voda koja se zahvata tirovskim zahvatom na tom mestu gde treba da se prevode višak voda, znači da se više ispusta od onoga što je samim vodoprivrednim uslovima kao minimum zadato, kako bi se imalo i više vode u samom selu Temska. Druga stvar koju sam želeo da novom projektnom dokumentacijom uradimo, to je pregrada iznad sela Temska koja je bila planirana da se radi, da je napravimo u skladu sa zahtevima prostornog plana Parka prirode Stara planina, da bude znači u skladu sa ambijentom u kome se to nalazi, pod broj 1 i pod broj 2, da znači bude prilagođena tome da može da se ugradi sistem za navodnjavanje polja, temačkog polja, znači nizvodno od te pregrade, što ranije znači nije bio slučaj. I treći deo projektne dokumentacije koju sam insistirao da se uradi, to je sanitarno uređenje sela Temska. Da li projekat predviđa zahvatanje samo bujičnih voda? Da. Projekat predviđa zahvatanje samo bujičnih voda i zbog toga možemo da ostavimo više vode da prolazi mimo toga, jer smo, znači to sam insistirao da se urade proračuni, benefit od te vode je veoma mali, zanemarljiv, a priroda bi dosta izgubila i zbog toga smo se odlučili za takav korak. Naravno, bit će prilike i verujem da o ovoj temi razgovaramo podrobnije s obzirom na značaj svega toga i vrednost ove investicije. Kada bude ta projektna dokumentacija u tom pogledu bila završena, ja sam sa meštanima sela Temska smo dogovorili još pre 2 godine i dogovorit ćemo jednu prezentaciju projekta u samom selu Temska, pa ćemo znači ljudima da predočimo šta planiramo da uradimo i kako planiramo da uradimo i naravno u svemu da otvoreno pričamo.